predložile velikom šefu. Luna Džegani danas se javila i pred svim obratila velikom šefu. Imam bolji predlog za velikog šefa. Šefe, vrati sve i zadruge 1, Milana Miloševića, Zoricu, Miću, Žižu, Slobu, Kiju, sve nas vratite u zadrugu 4. S kim ćeš se ti onda smuvati, upitao je Milan. Njen odgovor je zaprepastio mnoge, a celu situaciju možete pronaći samo na zvaničnom YouTube kanalu Zadrugi. Naravno, ukoliko niste, pretplatite se na naš YouTube kanal Balkan Vesti i očekuje vas još puno svežih informacija od nas za vas.